Ćao svima, danas pravimo hrono hleb. Ono što nam je potrebno to je 300 g hrono brašna, 3 kašike maslinovog ulja, prstohvat sode bikarbone, pola praška za pecivo, pola kašikice soli, treba nam 400 ml vode i malo ovsenih pahuljica za dekoraciju. Ja na stolu takođe imam i papir za pečenje. Pa možemo da počnemo. Kao što vidite, testo je zamješano. Vrlo je bitno da se držite tačno militraže i gramaže onoga što sam rekla, a to ćete znati najbolje kad ovako ubodete jednu drvenu kašiku i ona ako ostane gore, znači da je testo onako kako treba da bude. Vi ćete sada da stavite to testo u frižider i sutra ujutru ćemo da pečemo to zajedno. Izvadila sam testo iz frižidera i presula sam ga u tepsiju koju sam postavila sa papirom za pečenje, tako da sad mogu da pospem ovsenim pahuljicama površinu. I nakon toga ga stavimo u rernu, pečemo 180 stepeni 20 minuta.